obrazovni program. Redakcija školskog programa. Stripomanija. Volite li strip? U Jugoslaviji između dva rata, pazi, pa to je bilo pre mog rođenja, stvara veliki broj talentovnih autora. Andrija Maurović, braća Neugebauer, Đorđe Lobačev. U to vreme izlazi u Jugoslaviji Mika Miš, politik i zabavnik, Trijugor Suza, ali rat je sve prekinuo. Ne znam, šta to radi? Šta to radiš? Vidi, prehladio sam. Ajde u krevet, ne pravi cirkus. Da je tato ovde, on bi mi verovao. Samo nam je još tvoje mišljenje falilo. Ugasi to. Jeli, a da napravimo priču o ljubomornom umetniku koji šikanira superjunak. Slušaj, Hemet. Hoćeš li ti možda da te ja malo docrtam pa da ličiš na čudovište iz Loch Nessa? Da? Pa, znate, nema još ništa. Kako da vam kažem, ja sam volšebno opljačkan. Ne šalim se. Moji radovi za najnoviji broj su nestali. Pa da, tragaju. Ne, nije korigan, nego neki rip. Pa izgleda onako dosta pouzdan. Da, stigli smo do ripa Kirbija. On je posleratni junak. Njegov autor je čuveni Alex Raymond, otac Jima iz džungle, Flasha Gordona, tajnog agenta X-9. Kirbija posle Raymondove smrti preuzima John Prentice. Dobar dan. Slušajte, gospođo, ja sam sestrić Rajaga i Vlaja. To sam nedavno otkrio. Da, a pošto jedan momak ne može da bude tako lepo, onda sam rešio da budem sva trojica odjedno. Tu je još jedan važan strip. Klinci Charlesa Schulza, čiji su junaci dobri stari Charlie Brown sa njegovim šašavim psom Snoopyjem i njegovim smrtnim neprijateljem Crvenim baronom. Ovaj strip je razumljiviji odraslima nego deci. Ti sjajeni momci pojavili su se još 1955. ali su kod nas, nažalost, malo objavljivani. Schulz, autor Klinaca, kaže: lako je u stripovima davati izjave o sudbini čovečanstva, ali je kudi kamo komplikovanije zalagati se za neko za ili pokazati ljude kako pokušavaju da shvate sopstvena osjećanja i kako se naprežu da ih iskažu. Staj! Staj! Pa vi ne možete tako! Pa ja sam pre ne uništim! Evo, ovde mene izdaju! Da li vam priverete? Šta je? Ja sam prav da vi ne možete protiv svojih sana! Pa ja sam pravda! Ne! Neću! Pusti čoveka! Šta ti prevalio, šta ti je? Pusti čoveka! Jeli! Šta je ovo?
Ko je nacrtao ovo? Per sa Olivijom drugarice, to je Felix. Prvo se pojavio u crtaču još 1919. Tek onda je došao u strip. Hoćeš da kažeš da ti čitaš stripove? Da, uživam u njima. 7 puta 9. 63. 8 puta 6. 48. Deboj sada da skočim i da kažem, o čoveče, kako si pao u mojim očima. Tako govori Krčkov drug Malecki, on je što uvek ima kijevicu. A, pa kakav drama, a šta ako sam baš ja, Malecki? Tako nas uči posteratna istorija stripa, Krcka crta i piše poznati francuski autor Raymond Machereau. A Alex Raymond? A Alex Raymond? Mene je nacrtao Alex! Alex! Ha, bednice! Ha! Ha! Gori gde Lili Davil! Mnogi stripovi nastali u posljeratnom periodu. Namenjeni su odraslima. Najpre Pogo Volta Kellija, čije su junaci životinje. Zatim Prepotopko Johnnya Harta i Čarobnjak iz Ida, koji su zajedno radili Johnny Hart i Brent Parker. Grupa Marvel pobrinula se za akcione stripove. Ima ih zaista mnogo. Pauk, Srebrni letač, Osvetnici. A u Evropi se za to vreme razvija francusko-belgijska škola stripa. Budi malo logičan. Gde su tu osobine tajnog agenta? Da si X9, nešto bi ti bilo sumnjivo. Meni je sve sumnjivo. Sve. Razumeš? No sad imam utisak da nas neko posmatra. Ma ko je šta? A? Ko je šta? Nezdravo imati takav utisak. Nego, slušaj, ti možda spadaš u Tima Taylora, Lajmena Younga, recimo. Da nisi ti možda Ginger? A? Šta? Šta ću sačin da ću pogodim na te? To uopšte nije bilo duhovito. Ginger je Timov konj. A vidim, ti nisi od onih koji bi sve uradili za slavu. Ne, znaš šta, meni je sad u stvari sve jasno. Ti si u stvari ovde mandrak, a ovo je ovde lotar, samo ga je malo sramota da se šeta u onim špirhoznicama tigrastim tamo. Šta ti je? Šta ti je? Jao, ajde shvati ovo već jednom ili padni u tu nesvest, uradi nešto, molim te. Novine sutra izlaze, a on još uvijek nešto žvrlja. Nisam ni sanjao da mogu da izgubim uredničko mesto zbog jednog običnog stripa. Da, ali ja bih više volio da budem Pulitzer. Gotovo! Gledanje nije dozvoljeno, čak ni žmurenje u ovom smeru. A gospodin Pulitzer bi mogao da vodi na pivo, pre nego što mi dodeli najveću nagradu u oblasti stripa. Belgijsko-francuska škola počinje sve više da utiče na američki strip. I to je možda ono najinteresantnije što se danas u stripu dešava. Eržeovom Tentenu pridružuje se Gaston Lagaf, André Franquin i Štrumfovi Peova. Jesi ti negde sklonio moj reket za tenis?
tvoje interesovanja. Ne, ne. Ja ću da poludim. Evropski strip ima još zvezda. Možda je najveća Asterix, čiji su autori Uderzo i Goscinny. Ovaj strip izlazi u milionskim tiražima širom sveta. A kako i ne bi kad su pored Asterixa tu još Obelix, Garovix, Aspirinix, Dramatorix, Tamburix i nesrećni Julije Cezar. Među zvezdama je svakako i veliki vezir Iznogud, koji bi stalno da postane kalif namjesto kalifa. On je kreacija Tabarija i opet Goscinnya, koji je zajedno sa Morrisom i tvorac najbržeg revolveraša svih vremena, Taličnog Toma. I kod nas ima talentovanih, dobrih, odličnih crtača stripova. Na primjer, stari Andrija Maurović sa svojim starim mačkom, crnim jahačem, polaganom smrti i još mnoštvom uzbudljivih avanturističkih i istorijskih stripova. I danas imamo dobrih i talentovanih crtača stripova, ali to već više nije istorija, nego sadašnjost. Pa dajte mi već jednom taj Meksiko. Ja sam. Ne, ne, ništa se strašno nije desilo. Plačem zato što mi se plače. Uostalom, to nije tvoja stvar zašto ja plačem. Htela sam samo da ti saopštim da je naše dete na ivici katastrofe. Pa lepo. Našla sam u kući preko 200 stripova. Kako, molim? Za tebe to nije ništa strašno. Za tebe to nije ništa strašno. Pa možda bi mogao da shvatiš da je strašno kad bi ti jednom dosadila ta tvoja glupača. Pre nego što postaneš Pančo Vila ili Spino Gonzales.